Ručni rad, simboličan naziv za glavu muža u torbi, bukvalno u priči ove predstave. Odnosi muškaraca i žena, aktuelni društveni problemi poput zlostavljanja, ali i posledice toga. Sve su to teme predstave koja prati razgovor tri žene u parku. Feministkinje, žene koja je ubila muža i žene koja je u njega zaljubljena, kroz tragikomediju, smena pitanja i smeha o gorkoj realnosti. I čudan kraj, da li su sve to sanjale ili pak ne kači neke teme koje su, mislim, toliko aktuelne, a sad na jedan, na jedan način crnohumorni. Ponekad se čovjek mora kroz smeh i sa smehom braniti, a ipak reći, reći ovaj, ono, što, ono što, što treba da se kaže, a to je taj, taj užasni nesporazum između muškaraca i žena i te i mi sad danas okruženi smo tom temom na zlostavljanje žena. Komad po tekstu francuskog pisca Žana Kloda Danoa igraju već osam godina. Imali smo razne pristupe, naravno tek kad izađeš pred publiku, ti negde po osjećaju kako publika reaguje, vidiš šta treba još da ispraviš, da je daš, da promeniš. Ovaj, tako da smo negde izoštrile možda žanrovski predstavu da to od starta bude jedna crna komedija da nema nikakve enigme nego da ljudi znaju šta gledaju a čuće kroz tekst koliko je to sve ovaj znači gledaju komediju ali ali jednu strašnu komediju Pirotska publika kažu reagovala je na mestima gde se reakcije i očekuju i na pravi način doživela ovaj komad Glumac osjeća kako publika diše i ovaj, vidi se da o, o, publika onako ima e, baš iskustva sa raznolikim pozorištem I ja mislim da svaki pozorišni ljubitelj zapravo voli žanr, jer jedino kroz žanr čovek može u pozorištu da doživi neku katarzu zapravo kada pozorište daje tu privilegiju u odnosu na druge medije da izađe iz dokumentarnosti. Od publike više minutni aplauz. Tri glumice zatvorile su 13. reviju predstava malih formi koju tradicionalno organizuje Narodno pozorište Pirot. Publiku za dve nedelje očekuje premijera novog komada Pirotskog pozorišta u koprodukciji sa Niškim, Barbelo, Opsima i Deci. Po tekstu Biljane Srbljanović, u režiji Stevana Bodroše.